Ide anketa ulicom, mi sad naiđemo na cigani, kaže, pitanje ide ovako. Kaže, kak se, gospodine, kak se je bolje živo, da li vreme Tita ili sad? Pa kak je dao vreme Tita, nego šta sad, mogu da se nabavi sve i masti, šećer, i dejtin, i deterđent, i prašak, sve mogu da se nabavi. Pa kaže, a sad? E, pa sad, kadre tu, kadre tamo, kadre svali, nema, da se nabavi.